Ministarka vanjskih poslova Nemačke Annalena Baerbock izjavila je danas u Kišinjevu da bi Moldavija mogla biti sledeća na redu ukoliko Ukrajina padne i da podrška toj zemlji garantuje njen opstanak, prenosi Tanjuk. Sve što radimo da podržimo Ukrajinu takođe znači podsticanje stabilizacije u Moldaviji. Jasno je šta je najveća briga. Ako Ukrajina padne, Moldavija je sledeća zemlja na redu, rekla je Baerbock prilikom posete Kišinjevu gde prisustvuje Moldovskoj partnerskoj platformi zajedno sa predstavnicima Francuske i Rumunije, prenosi Reuters. Predsednica Moldavije Maja Sandu rekla je da se zemlja još suočava sa ozbiljnim izazovima i pozvala partnere da povećaju podršku. Rat Rusije protiv Ukrajine, koji smo prvi dan osudili, naneo je ogromnu štetu našoj ekonomiji. Neizvesnost koju je rat izazvao ozbiljno nastavlja da koči naš ekonomski razvoj i ometaće ga sve dok rat traje, rekla je Sandu. Moldavsku partnersku platformu pokrenula je Nemačka nakon početka rata u Ukrajini 2022. godine.